Imali su košarkaši Sloge nekoliko dana više da se pripreme za meč sa Radničkim iz Kragujevca. To je prijalo belima iz Kraljeva koji ističu da su dobro radili prethodnih dana i spremni su za sledećeg protivnika. Znaju njihove mane i vrline i potrudit će se da ostvare jako važnu pobedu na svom terenu. Momci treniraju fenomenalno. Mislim da su i oni svesni situacije u kojoj se nalazimo. Mislim, to su već sada neke stvari koje ponavljamo iz nedelju u nedelju. Stvarno je nama svaka utakmica postala borba za život. Dolazi Radnička ekipa koja je promenila trenera, dovela 2-3 nova igrača. Sada izgledaju već malo drugačije, već je roster ekipe, već je rotacija. Biće jedna sigurno zanimljiva utakmica. Što se nas tiče, mi smo apsolutno spremni za taj meč. Znamo važnost meča, tako da nadamo se da ćemo iskoristiti sve neke naše prednosti na tom meču. Imali smo dužu pauzu, mislim da smo to dobro iskoristili, spremili smo se, trenirali smo jako, sad je nama samo da to prebacimo na teren. Atmosfera je dobra, mislim da smo se malo skupili, da znamo sad na čemu smo, šta smo, moramo pobedimo i to je to. Imamo i lično jednu dužu pauzu zbog zdravstvenih stvari. Kakva je sad tu situacija i koliko se sprema? Tako je, ja sam ušao malo u jači trening. Imam dve nedelje za sebe treninga. Osjećam se dobro i nadam se da ću moći da prebacim to na teren, da pomognem ekipi. Kaže Saša Đorđević da će pokušati da iskoriste svaku prednost koju imaju protiv Radničkog, a jedna od prednosti je svakako i domaći teren i publika u Kraljevu. Domaći teren je uvek nama ogromna prednost. Ovom prilikom bih volio da pozovem sve navijače da dođu. To je sreda, utakmica u 19.30, nova hala. Jako bi nam značilo svaki put. Tako da, eto, očekujemo ogroman broj ljudi da dođe da nas podrži u ovom teškom trenutku. Nadam se da ćemo i mi uspeti to da im se odužimo i da im vratimo na pravi način jednom sjajnom igrom i naravno novom pobedom na domaćem terenu. Uskoro će slediti i nešto duža pauza u muškoj košarci, a to će dobro doći mnogim timovima iz Košarkaške lige Srbije da jače treniraju i što bolje se pripreme za završnicu sezone koja će biti mnogo značajna. U ovom trenutku mi idemo baš korak po korak, stepenik po stepenik, ne možemo da planiramo ništa jer svaka sledeća utakmica je posljednja utakmica sezone, najbitnije, tako da dolazi nam u sredu Radnički iz Kragujevca, zatim u subotu idemo odmah, već za dva dana idemo ekipi Metalca iz Valjeva i onda dolazi ta pauza od nekih 17 dana zbog reprezentativnih prozora i zbog kupa, tako da ćemo iskoristiti taj period da se još dodatno spremimo, da se dodatno oporavimo, s obzirom da smo i doveli novo pojačanje Amerikanca Colina Doertija. Tako da neki igrači koji su malo povređeni da se oporave, da taj završni deo sezone dočekamo 200% spremni. U ovom trenutku najvažnija je utakmica sa Radničkim iz Kragujevca koja se igra sutra u hali sportova u Kraljevu sa početkom u 19.30.